Vanja, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledocima. Evo nas van grada, na izlazu iz Pirota, na kraju naselja Rogoz, jedan nadvožnjak koji je, čućete od našeg sagovornika, ključna tačka možda u odbrani kada su vanredne situacije, tačnije poplave u pitanju. Sreten Savov je naš i vaš sagovornik ovog jutra iz štaba za vanredne situacije. Gospodine Savov, da li sam u pravu kada kažem jedna od možda najvažnijih petlja u ovom trenutku na o kojoj vodite računa? Da, to je jedna od najglavnijih tačaka koja je bitna za bezbednost stanovništva u ovom delu grada. Kad kažem ovaj deo grada, to su naselje Nova Mala, Rogoz, Kavak, romsko naselje, Barije i Kale. Dakle, to slobodno možemo reći da je to 10.000 do 20.000 stanovnika. Ne možemo baš tačno da kažemo koliko mogu da budu ugroženi, ali eto, možda trećina stanovništva grada Pirota može da bude dovedena u pitanje po pitanju bezbednosti od elementarnih nepogoda. Dakle, ovo je čvorište koje je jako bitno i od čijeg redovnog održavanja ili redovnog nadzora nad situacijom upravo na ovom mestu zavisi će razvoj događaja u ovom delu grada o kojem sam govorio. Da kažem da nismo slučajno ovde, što bi naš narod rekao, niste ovde samo da se slikate, da se fotografišete, rađeno je, ovi kanali su čišćeni, ne čekate one kritične situacije, već radite. Da, nama je jako bitno da nakon intervencija koje smo imali tokom marta meseca u nekoliko navrata, očistimo ove kanale koji se vide iza mene, a služe za ceđenje vode sa poljoprivrednog zemljišta, da oni budu čisti i uređeni. Mi smo angažovali ljude, korisnike, radno sposobne korisnike Centra za socijalni rad, socijalne pomoći, koji su odradili jedan deo posla na čišćenju ovih kanala za ceđenje vode sa poljoprivrednog zemljišta, jer nam je jako bitno da u onom prvom nekom talasu, kada još ne bude visokih voda, što više vode u tom prvom nekom prilikom većih padavina odmah ide kroz kanal, a da kasnije po potrebi zaustavimo protok vode i balansiramo odnos vode u poljoprivrednom zemljištu i odnos vode tamo gde su naseljena mesta. Dakle, u onom prvom udarnom talasu što više vode da prođe, a potom, ako bude trebalo, intervenišemo, ali na ovaj način smanjujemo rizik od poplava, a i poljoprivrednicima obezbeđujemo bolje uslove za rad na poljoprivrednom zemljištu. Tako je. Naravno, nije ovo jedino mesto gde planirate da radite i gde ćete raditi, ali moraju da znaju naši gledoci, mnogo toga ne zavisi od vas, planovi se prave, radi se sistematski, naravno, ograničeni ste sredstvima. To da, sredstva postoje, dakle oko blizu 3 miliona koje su predviđena za redovno održavanje, otprilike možda blizu 2 miliona za urgentne ili hitne intervencije, ako to bude trebalo, kao i što računamo na sredstva iz vodoprivrednog centra Morava Niš, javno vodoprivredno preduzeće Srbija Vode, dakle to je državno preduzeće, kao i kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima na nivou države. Dakle, sa njima moramo sada da vidimo, imamo jedan spisak potrebnih radova tokom 2018. i da vidimo šta bi oni mogli da rade, a njima smo već predložili određene poslove, da li mogu ili ne, i da ono što nama ostane da mi završimo. Ako ne, onda moramo da radimo mi ove predloge koje imamo. Da pomenemo najvažnije lokacije. Najvažnije lokacije ili najvažnije lokacije reka Bistrica duž čitave reke, 1 km, to je odavno bilo održavano, očišćeno. To moramo sada da ponovimo, bukvalno ove godine, bilo to mi ili sa viših instanci, to mora da bude čisto sve do ulivanja u reku Nišavu. I to je jako bitna propusna moć ispod mostova kod Automoto Saveza i kod bivšeg Stočara. To su dva mosta koji moraju da imaju veliku propusnu moć. I da čitava Bistrica koja je trenutno urasla u šiblje granje drveće, da to sve bude čisto kako bi voda imala veću brzinu protoka i samim tim svu akumulaciju vode sa ovog terena, sa ovog prostora mogla što pre da sprovede u Nišavu i da voda iz ovog područja ide dalje.
Za razliku od drugih gradova, mi nismo imali toliko problema, moramo da budemo realni. Evo sad smo prošli kroz naselje Rogoz, pogledali taj kanal, da kažem, iz godine u godinu se nešto radi. Naravno, morate tu dobaviti neke prepravke, negde kanal popusti, ali da li se menja svest ljudi? Eto, i ovde smo, najlakše napraviti divlje deponije, najlepše bacate stvari, eto, u te kanale. Menja li se svest ljudi po tom pitanju? Promenilo se jeste, mada to sporo ide. Sigurno da je svest na višem nivou od 2008. dakle pre 10 godina kada smo imali, tačnije 11 godina, 2007. godine kada smo imali dve ogromne poplave tokom februara i novembra meseca. Kada vidimo, uporedimo period 2007-2018, vidimo izvesne pomake u svesti građana oko toga kako i na koji način treba čuvati postojeće kanale od deponija, dakle bacanja, nekontrolisanog bacanja smeća u tim delovima kanala. Ima pomaka, ali još uvijek to nije dovoljno. To je pod jedan. I pod dva, kako angažovati stanovnike da sami održavaju svoje kanale u svojoj neposrednoj blizini. Dakle, to je nešto što je jako bitno, to je masovnost, preventivna zaštita, znaju da postoji kanal u njihovom okruženju, hajde da ga očistimo, sredimo, jer ne mogu svi da čekaju da gradski štab rešava sve probleme i da pitaju gde je bager. Bager je tamo gde oni lično budu odradili određene poslove, a mašine služe za redovno održavanje većih kanala i reka i za eventualne hitne intervencije kada to bude trebalo. Vanja, kao i uvek, gospodin Sreten Savov, precizan, koncizan, lepo je jutro ovde, istina, nema sunca, ali nadam se da neće biti kiše. Imali neke pitanja iz studija? Da, pitanje na mestu, znam da je bilo akcija, kaže Vanja, kakva je saradnja sa nevladinim sektorom, eto, ima pomaka, neke organizacije si sami organizuju, ne znam, čišćenje kanala Gradašničke reke, kako tu stoje stvari? To jeste za pohvalu da udruženja građana se organizuju i da sami čiste. S tim što bi ipak trebali da malo iskoordinišemo te stvari, mi uključujemo u rad gradskog štaba i neka udruženja građana. Prvo udruženje je Radio klub Pirot za sada, koji nam je od posebne važnosti i mislim da ste u prethodnim emisijama već objavljivali njihove aktivnosti. Druga potencijalna koja bi mogla da bude uključena jeste Dobrovoljno vatrogasno društvo. Ono postoji na papiru i evo ja po ne znam koji put kažem, pošto jeste organizovano, jeste registrovano društvo, neka se javi i da vidimo kako i na koji način organizovati dobrovoljno vatrogasno društvo koje može da bude od posebne važnosti za bezbednost od požara. Dakle, mi oni mogu da budu aktivno uključeni u štab. Dakle, to je drugo udruženje i još postoje neka udruženja koja se bave zaštitom prirode, zaštite okoline, koja daju svoje projekte i rade na čišćenju određenih prostora, ali morali bi oni nekako da budu u koordinaciji sa nama, naravno morali, nisu u obavezi, ali bi mogli da se angažuju i da zajedno radimo na nekim stvarima ili da im kažemo šta je jako bitno, šta oni mogu i da eto kroz tu neku saradnju zajedno ostvarimo neke ciljeve. Država se menja, neće ovog jutra naši gledoci videti, ali mlada koleginica sa vama, Fakultet bezbednosti, praktično je na praksi, eto, obilazi ona teren sa vama i to je za svu pohvalu. Jeste, evo, od jutros ću imati koleginicu na obavljanju određenih poslova, verovatno se radi o praksi na Fakultetu bezbednosti, pa evo, to su već neki prvi koraci ka učenju novih generacija koje će biti i obrazovano u našem obrazovnom sistemu fakultetskom, gde će moći na licu mesta evo, da vide kako se šta radi, na koji način se redovno
štite građani od elementarnih nepogoda, preventivna zaštita, kako je to regulisano zakonima i drugim pravnim aktima na nivou gradskog štaba i niz drugih aktivnosti što je predviđeno školskom obrazovnom programom, da mi na neki način kroz praksu pokažemo kako se šta i gde radi, pa će te generacije verovatno naslediti nas koji smo sad ovde aktivni, a oni će to u nekom narednom periodu preuzeti i raditi na tome. Naravno, to je i svest o civilnoj zaštiti, manja toliko ovog jutra